Dobar dan, dragi lovci, kako ste danas? Mi smo Borivoje i Predrag. Ljudi meni kažu da je teško doći do novaca. Ja kažem jeste, ako niste Borivoje i Predrag. Danas ćemo obići nekoliko skladišta, nekoliko potencijalnih riznica zlata. Nadamo se da ćemo se ubiti od para, da do kraja dana možemo piti viski s Milka čokoladom i bacati petarde pred penzionere dok čekaju u redu za penziju. I onda ćemo da napravimo veliko penzionersko kolo tako što ćemo im vezati ruke za noge i onda ćemo sa... Ne pretjeruj, Borivo. Ostanite uz nas jer uskoro krećemo u akciju. Predraže, koliko smo spremni da potrošimo danas? Pravo malo bogatstvo, 7000 dinara. Moćnih 7000, Predraže. Baš prkosimo krezuboj sirotinji. Uživajte. Da biste preživjeli u preopasnom svetu skladišta, morate da zauzmete pobednički stav. Tako je, Predraže, morate pokazati svojim protivnicima da ste fizički i psihički nadmoćniji od njih. Ovo skladište ima veliki potencijal, tako da se danas stvarno ne šalimo. Najbitnije je zauzeti pobednički stav. Vidjeli ste i sami ova dva idiota malo pre što misle da su pametni, u stvari nisu, već su veoma glupi, to je svima jasno i oni nemaju pojma šta je lovna skladišta, za razliku od mene, naravno, koji sam 45 licitirao na jedno skladište koje niko nije hteo jer je bilo onako ružno. Međutim, kad sam ušao unutra, kad sam ga kupio, ja otvorim kutiju, kad vidim unutra, Tito plete kudelju. Tita sam prodao za 300, a kudelju za 400 eura. Alo, Gamad! Slušaj, mamo. Ko da najveću ponudu, njegovo je skladište. Imate 3 sata da iznesete sve što je ovde napolje, da vidite da li vam nešto valja. Dolazi mi čovek, jedan student, iznajmio sam mu da živi tu. Ako nešto nekom nije jasno, boli me kurac. A bode vam! Aj! Ujeba ga, prašnjalo sve. Borevo je ovo postoje ozbiljno, je? Da biste pobedili, morate biti oprezni. Stoga ćemo danas taktički i polako da licitiramo. Dobar burek. Pošto se ja jedini pitam, ovde licitacija može da počne, što se mene tiče. Da se razumem odmah, nemojte da ste glupi. Ništa od ovoga ne dam ispod 3000, nemoj da ste opet glupi. Možemo da krenemo. Da li neko nudi 3? Paragara, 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 svaka čast, prodato za 7000, možete da pogledate unutra. Mamu vam jebem. Bravo, Predrag! Bravo, Borivoje! I kao što smo i najavili, danas smo izdominirali. A sada idemo iza vrata kupljene garaže da vidimo kakve se sve džakonije tamo kriju. Kao što je Borivoje rekao, nije lako zaraditi novce, osim ako niste Borivoje i Predrag! Idemo da vidimo šta smo kupili. Alo, budale! Ulazite unutra, kupite to sve što pre i da se rastajemo. Zima je u pičku materinu. Evo love, vrate. Ajde. Evo love, Predraži. Evo love. Šta je ovo? Vidi ovo, nizam. Ne ima tamo nešto, ništa. Ništa. Vidi, brkovi. 300 evra. Ajmo, ovo je 300 evra. Pem.
Šta da radim sad? A da odnesem ovo na procenu, možda vredi nešto. 7000 smo dali, Petraš. I opet nismo našli Dražin grob. A evo, bacati možda nečije. Ajmo, da odnesemo na procenu. Upoznajte Miroslava. Zdravo, Miki. Zdravo, Miroslave. Izvolite. Proceni. O, gospodo, što ste vi našli izuzetno redko. Zaista. Ovi brkovi su brkovjaci Ilića i procenjuju se na 200 evra na crnom tržištu plus minus. To ću ja da vam uzmem jer ja volim brkove. A što? Da ih pipam. Miroslav se naravno. Odmah. Gospodo, ovo je 300 evra, 300 evra je 300 evra, vi ste idioti. I feel good! Čestite. Hvala. I feel good! I dragi lovci, sreća prati hrabre, a danas su hrabri bili Borivoje i Predrag. Posle izuzetno napornog i teškog dana, plusu smo nevjerojatnih 500 eura, što nam daje za pravo da se samo proglasimo kao viša bića u odnosu na vas, krezuba sirotinjo! Gledajte nas i u sledećoj epizodi, ostanite nervozni, pušite beli dugački Ronhill, ustajte svako jutro za 20.000 bednih, pozdrav!